Ono što je takođe važno, vi ste tek tokom popodneva juče imali sastanak i sa predstavnicima železnice, s obzirom da ste na sastanku izneli problem oko pružnih prelaza. Kako je tu? Tako, ja sam da rekao da imamo stvarno problema da u gradu samo imamo 6 pružna prelaza, da imamo problema sa rampama, negde imamo rampe koje ne rade, negde nemamo rampe, i onda je juče direktor Železnice Srbije, što je malo meni i čudo, došao ovde u Pirotu, i ja zajedno smo otišli do sve pružne prelaze. Sve je pogledao, sve je video i došlo i odmah je sa svojim saradnicima, bili ih 6-7, koji su odmah radili na terenu i onda im dao naloge. Znači, ovde kod provalije je rečeno da za 3 meseca 11 puta je došlo do kvara rampe. Da se promeni kompletno onaj kabal i da se stavi novo. To je dakle pružni prelaz u ulici Kapetana Karanovića. Tako, to je provalija. I Đeram, koji je uvek bio problematičan za nas ovde, tu je donešena, po meni mislim da je ogromna odluka, direktor dao nalog da se tu stavi rampa. Konačno. Ipak smo uspeli, ja na moje zadovoljstvo, stvarno nisam znao šta da mu kažem. Rekao sam me ovde, evo vidite ovde spomenik gde je poginuo ovde, dešava se često. Mi smo usmerili auto, idu ispod podvožnjaka, ali nema gabarita, ne može da prođu ni kombija, ni malo teža vozila, idu sve preko pruge. I on je odmah rekao ovde da se stavi rampa, automatska rampa, normalno koja se kontroliše, i mislim da će ljudi iz Jerama biti prezadovoljni. Oni su davno to tražili da ima da bude bilo. Mi stvarno imamo problema, mi tu samo u gradu imamo 6 pružna prolaza. A kad pođemo gore prema Dimitrovgradu i tu ispod svakog sela imamo neobezbeđene pružne prolaze. Ali da krenemo redom, prvo da rešimo ovde, pa ćemo tražiti da se to rešava na celoj teritoriji grada Pirota. Da li je bilo reči o pružnom prelazu u Knjaževačkoj ulici? Jeste, bili smo gore, ja sam malo pre rekao, mi smo sve 6 pružna prelaza prošli. Njihovi saradnici direktora su to snimili, odmah snimaju, kamerama snimaju, pogledaju, i rečeno da će oni građevinski delovi, to oko prelaza, da se to završi. Mislim da asfaltiranje, da auta može komotno da prođe, a ne da ide preko šina i, što reče jedan naš odbornik, malte ne da vozila prenosimo preko pruge, što je normalno, mora da prezite, da nije u redu. I mislim da ćemo to uspeti da vedemo. To imamo obećanje. Znači, jučerašnji dan za grad Pirot je vrlo značajan dan bio. Mi smo dobili obećanja od prvih ljudi u Srbiji, malte ne, od ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture. Tu su bili generalni direktor koridora, generalni direktor puteva Srbije, generalni direktor Železnice Srbije. Znači, sastanak, i bili smo, ja ispred Pirota sam bio ja, i predsednici opštine Bela Palanka, Dimitar i Babušić. Oni su izneli svoje probleme, mi smo izneli svoje probleme i dobili obećanje koje sam malo pre rekao.